Vaše ekscelencije, vaše visočanstvo, dragi prijatelji, dame i gospodo, hvala vam što ste došli večeras na ovu našu skromnu manifestaciju povodom 15 godina McCaina, takođe i povodom jedne nagrade koju smo danas dobili za najbolju agenciju u Srbiji u toku prošle godine. Dobili smo mi iz McCaina i još jedna agencija iz naših sistema koja se zove Fastbridge za digitalne medije. Lepo je imati 15 godina u našim uslovima, to je ozbiljna firma koja ima 15 godina uspešnog rada za sobom, a ono što je ispred nas, čini mi se, jeste pokušaj da ovo isto što smo napravili u Srbiji, gde još postoji nekoliko zemalja regiona, momentalno proširimo na ceo region bivše Jugoslavije, još na neke okolne zemlje. Mislim da to regionalno razmišljanje je nešto što je za nas vrlo važno i mislim da naši klijenti tako misle. Na to ste dobili nagradu za najbolju agenciju, koliko vas to obavezuje ili da li vam stvara pritisak? Pa ne stvara nam pritisak, to je uvek jedna lepa stvar, mislim, biti nagrađen za nešto što ste dobro uradili i pogotovo kad to dolazi od kolega je uvek dobra stvar. Naravno, to nam stvara i nije fraza kad kaže stvara obavezu, pošto jednostavno morate samo u sebi da kažete za godinu dana da li ste uspeli da to održite ili ste sada mnogo iza toga, kako kažem, pošto moramo da održimo to, onda ćemo se truditi svako. Koja je vaša emocija sada u odnosu na grupu Idoli? Kada se sada spomene taj period vaših života, da li ste možda planirali neko ponovno okupljanje grupe? Nismo planirali ponovno okupljanje, jer je to stvar koja se ipak završila za većinu nas onda pre 30 godina, tako da mislim da sad kad bi se okupili ne bismo bili na visini zadatka koji je za to neophodan. A što tiče emocije, to je za nas bio jedan, kako da kažem, pokušaj u to vreme koje je bilo mnogo drugačije nego današnje, u smislu što su mediji bili mnogo manje otvoreni, što ih je bilo manje, realno, što ste živio u svetu bez interneta, bez mobilnih telefona, bez mogućnosti MP3-a, bez ičega sličnog, sa jednim kanalom televizijskim, da ipak ostvarite neke svoje želje, strahove, nade i tako dalje, da nekako kažete, i muzikom je to mogao dobro se kaže. Zato je u to vreme cela jugoslovenska muzika 80-ih bila vrlo dobra i potrebala do dana današnjeg. Sad ima više mogućnosti, kad god ima više mogućnosti, onda su rezultati malo, u svakoj od tih mogućnosti malo slabiji. A da li je teže biti u biznisu ili u muzici? Pa mislim, sve ono što čovjek radi sa interesom i znatiželjom i gde vidi neku kreativnu notu je uvek interesantno. Mislim, biznis je isto jedna kreativna stvar, jer tu na neki način isto ne zna se šta će biti. Predviđate budućnost koja je nejasna. Tako je isto i u muzici i umetnosti. Uopšte, vi treba ni od čega da stvorite nešto, što je uvek jedan lep zadatak. A i drugo, to drugi ljudi treba da zavole.